Nek igra to. Ajmo jes. Ajmo jes, hodi. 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 Hodi šećer u djedo. Hodi djedo u šećer. Opa. Opa, opa. Opa, opa. Ti se malo prije jeo, ali opet će te djede izvaditi, ha? Te djede izvadi iz svog tanjura, kako? Mekšit ćemo što je skroz, da nema previše mesa, a da je lijepo. Koliki komad Ivanu mu mogu dati? Eto, daj mi ovako. Mogu mu ovako staviti? Može, samo stavi i pa nek... Ne treba, nije li... Aha, ja su ne stane. Pa su ne. Tak sam, su ne da li se vidiš. O, dragi ljudi, našla sam sva umama sa lati, jes. Pored dva kipit, a probat ću. Evo, da ne bude, da ne probam. Draga Ivana. Ajde, njam, njam, je li vruća? Ha? Malo puši, ja volim ovu sredinu. Babu. Ivana, vad šta voliš. Nema to veze šta ti voliš, ti vedi šta hoće. Evo, ljubim svjedoci ste mi da ću sam da je probam. Evo, neću še. Šta ričeš, odlična, a? Odlična je. Možda sve vam pomjeriti. Ne mora, ne mora, mora, sve u redu. Dovoljno je sve. Evo, vidite koliko sam gleda. Kraško, unuka. Mogu ti reći ova... Ne treba da nije pogledati. Ne, ne. Ne, on će ovako. Jer to li je polo? Ajde ti sam. Kako je fino. Baš je dobra. Ja sam to kod djeteo. S ovim dimljenim, to je dimljeni vrat, jel? S koljencom je možda još bolje, jer koljenca je možda malo više, ali ima ono... Saftnije. Saftnije, nakon, ali ovo je saftno. Masnije, ali ovo je isto dobro. Odlično je, a vidite mene ljudi, ja s dvije vilice. Pa jednu sam, to nije ja, jednu sam... Da, jednu sam ja, s ovakom. Njam, njam, nemoj baca. Ajde, sam pije. Ne, ne, bez, hajde. Ovo da ćeš. Odlično. Znam da u Srbiji ima u Pančevo, evo sam. Nemoj, nemoj, ima dole u krilu. Uuu, kaže, ima su krilu, ima su. Ima, on se li zavrde s tobi. Neka, samo ti. Kad završim jelo, oprećemo sve su. Nemoj toliko osine, nemoj tako, vidi. Čekaj, čekaj. Možda nam na komariće, čekaj. Čekaj. Pa ću te obrisati dvije rukice, ali ćeš... Nek čopa rukama. Ajde ti, evo ti, Tanju, pa ti čopaj sad. Ajde. E, Tanju će baciti. Evo ti, bolje ti na ovome. Misliš? Znam, ne, ne, jako dobro. E, odlična je pita. Ja sad pojela, ali neću, ljudi. Albert i Mira su rekli da neće probat. Ja sam probala, a ovo odlična je. Ali ovo stvarno je nešto dobro. Jako dobro. Ne znam ja kada sam nekad taj šaren jela. U Sarajevo tamo je bude šaren jer čisti. Ovo je čisti burek, a nema krompira. Nema? Nema. Ali odlično. Jedi vana sredine. Neću. Jela bi vam jela. Pa to je nešto svaki dan. Nekad ti. Jedem, a svijet super. Pa pojedi komad manji. Ne. Pojedeš manje? Znam da vjero se. Gospode? Radim na drugu. Evo ljudi, vidite kako je. Ali se vidi. Jako dobra. Ukusna je, znači... Evo vidite kako je. Safna je, sam polio. Pa sam vratio. Jedno 4-5 minuta. Ah, ti vratiš unutra. Polio sam, pa sam vratio. Ne bacat na posljednje. I onda sam... Kad sam polio... Kad sam izvadio, onda sam pokrio krpom još 2-3 minute. I onda sam... Pa je dobro. Isto ovako možeš i krompir ubaciti. Solio nisam ništa, jer je meso stvarno.
A u tijesto sam isto jako malo bacio soli, tako bojao sam se da ne bilo previše slano. Šta sam ubacio? Ubacio sam 3 varce luka i 2 češnjaka bijelog luka. I ljepše je, kad ima malo više luka, kad je meso. Da, zato što je to nije svježe meso, pa ono... Daću ti krpu kad završiš. Ajde ti još jedan komad, pa kad si već umazio, umaži i dalje, ajde. Dobar, imaš šta. Ne bacat na pod. Jedi. Budeš na pod, onda ćeš ti čistit. Ovo su ja, očisti mama. Ajde, djedo, do sunce malo. Ajde, djedo. Ajde. Sine, kad ne izvikuj, ajde, ići. Ajde, oči, vidi, njam, njam. On nek se čuvaju, sine. Neće, on sam meni, da. Ne ustaje. Evo da djedo više ovo, ajde, vidim. Doniski maramac, ajde. Evo, djedo, a doniski maramac smo obis. Sam da vidim gdje ima. Evo, vidiš gdje ima. Sad će ti djedo više. Nemoj ti da. O, jesi zajeban. Pa na koga si taki? Evo ti ručka, njam njam. Učiš njam njam. Ček, ček, da to više. Ne nemoj ustajat, nemoj ustajat. Hoćeš ustajat? Ajde, pustiš. Ajde, ja ću ga izvati. Čekaj, čekaj. Samo ti meni daj jednu maramicu da ja ovo pokupim, da ona će tako. Ljudi. Da i drugu... No, a neko bi ovo jeo, znaš kako. Ali, Ivana, ali ovo mi je jeo... Ma nije... Te s njega ranula prije možda 15-20 minuta, koliko ima. Nikako bi sad ne vidio ovo je. Ajde, ovo će posle u stolicu. Sam s svoje strane još hranu ne smiješ bacat. To nemoj da te više ne čuva. Gdje stavio ovdje? E šta si sad naopno u planu? On je sad u planu da zatrkava, ne se čini. A ako ne budeš dobar, ićeš u vrtić. Dobro, ajde. Sad vidi sad, vratam za korita. Šta je bilo sve? Gdje ti je Čekić? Šta te gledaš oči? Niti je vrijeme spavanja. Danas si malo dokasno spavao. Gdje ti je Čekić? Nema onoga drvena, a? Ona je gdje. Mama ga sakrila. Sad nema se vidi jer se spomeni gdje je stvore. Pita je odlično. Da. Stvarno je dobro. Mali. Da ubacim oko da on ne čečka ko struje. Interesantno. Neka hoće sam da puže. Draga Ivana, pa li takve pite ti jedeš salat? Pa nisi ide rolati, možeš jesti? Dala sam mi pješke na posao. Na poslu se ne krećem toliko. Odlična je pita. Odlično je. Da ne kažem da nisam probala, ali stvarno je dobra. Ako pojedeš jedan komad, to da nisam jela. Znam da ćeš dolajsat po sobi. Čujem i vidim i znam te. Znam te u dušu. Znam te u dušu. Sad ti miri. Anđelko. Da kaže da baba Milka na njega kaže, dobar je ovo, ne bojte vi, kaže njega, dobro baba, ostavit ćemo ti da malo. Nojko, ova je stolica baš zahvalna. Samo uzmiš maramice i prebrišiš i to je to. Kaže, bak, da upaši malo, da upaši. Nemoj tako, op, joj nemoj sine. Jesi se udario? Ljubi, mama, prstić svoj. Da nam se sidi malo statno še. Uj, ko ti po mene stiska? Pa reći ću, ali je kiša pada i mene. Ljudi, napolju je vrijeme kada je... Svi sveti. Kada je 11. mjesec, kada je jesen. Da, baš se nekom. Neka, kišovito.
Nije lijepo uopšte. Ja vidim ga. Kuđeš, Mišu? Sada je ono za kreveta. A sad je, ono, naučila sam ga, na primjer, kad je vruće, da nas svoju šalicu, ovako uzme i pip, a šalica ladna. Ladna šalica. Neki dan mu je ovako, ali nisam ni naslonila, već ovako mi držala. I onda je krenula ko puhat, znaš. I on odmah ovako. Znaš kao, no! Šta si išću? Jesi li ti sine? A to je od antene, ja ću se, vidio sam da je to on već bio počeo. Ne, on je cijelu utičnicu. A cijelu utičnicu, bilo je malo. Ja sam vidio da je napravio, ostavi ono, ja ću napravio, sam ti ne ovo. Joj, kako si to? Utičnicu od antene, od telefona i ove, od televizije. Kuda? Dođi da ti ljubi. Jesi ti moj zločko? Kaže baba Mirka, nije moj novac zločko. Mm-mm. Nije baba Mirka, poznaćemo mi te njega, pa će ti... Koliko ga dugo ostaje? Dva dana i on će odmah, baba će reći, od tega. Ma je... A sad je, znači, skroz izvuko. Sad je izvuko, baš je izvuko. Djede Pavle, vidiš ti šta ja radim? Ah, to rade svatica. Vojim te, puno te vojim. Ali nisi mi nešto dobrice. Ha? Vidiš, ova žena kaže, njeno muka je dva mjeseca, pazi, nećeš tu je. Neće, neće. Mjesec i pol stvari od noje starije. Ima sestru stariju i broji. Znaš, jer čuje kako sestra broji, mm-hmm. Ili 1, 2, 3, 4 i u roku 8 dana je dobriča. Ma gdje si moj mali miš? Vidi ga, vidi ga. Cugaj se, aj cugaj se. To ljubi mama. Mm-hmm. Aj ljubi mama. Da vidiš ovo, zato što je dimi to meso, da ni specifičan miris, ono, nećeš ljubit mami? Od dima. Da. Nećeš ljubit mami? Dobro. Mi kad smo bili u Beogradu, mi smo mislili otići do te pekare što peku bureke sa koljencama. Da, nisam ne znala. Nije ni daleko, ali nismo stigli, nismo mi bili, koliko smo bili onda? Dva dana, jedan, dva dana, eto kad zbrojiš. Ili eto tri dana bilo. Petkom došli popodne i nedjeljom popodne. A je me jučer za stomak, grizo baš mami priča. Rebo fino se naslonio, mazi se, mazi se, kad me je ujao, znači zvijezdi sam bilo. Ima one zupće, uvati ti prst i na... Oštre ima zupće, jako oštre. I povuče ti ovaj... Usta jednostavno to je ugrize. Draga Ivana, ovo nije interesantno, jesi sva. Joj, Miro, ja hvala put, te psije sam. Ajde još jedan makar kraj. Neću, Miro, ja ako krenem, onda se baš najest. A neć, to mi, ne, nije, neće. Izvad jedan kraj. Ja, nemam, ja ako se odlučim da idem na djecu, znači ja moram gladovat. Baš me interesuje Albert i Mira, kak će on? Odlično je. Stvarno je... Ne. I mogu ti reći da mi je puno ukusnije tako na komadiće kad je, nego mljeveno meso. Eno u Sarajevu sam jela sa, kažem mi Albert, bože, kada su čevape, male komadiće čevapa, tako mi nekako, ali mi je baš bio sjeo taj burek. To je sjeckan, to je, da. To je kao što sam jela ovo sjeckan. I puno mi je ukusnije već mljeveno meso. Zato što osjetiš komadiće ono ovdje. Da. Aj, bježi odate, molim te, uklon se ćeš, aj. Malo da pometam, ne. Cuvam se, djede. Maj ti, puskaj. Aj, cubi, cubi. Gde mama ljubi? Kaži, manja se žena, što je napala?
čuj, čuvajte se vi. Čao, čao. Eto, ja zapravo. Kuda ideš? Kuda ideš? E sad špasno. Ja ću za vas jest, pa vi kako hoćete. Aj, budi dobar i nemoj da te vidim tamo kod televizije da si oša. Okej? Okay? Svaka tebe čas kad ti to možeš, ti da ne ideš. Aj, oj, Miro, ja pojela pol tepsije sam. Ne pola, pojela bi sigurno dva komara. Pa jepi, to ću to. Meni je treće. Ukusno je, stvarno je ukusno. Zato što sam stavio tri glavce ruka i onda polio sam. Mm-hmm. Izađi iz komode. Ode i pelu ne vadi. Mm-hmm. Dva momka, dobra i ode pita. Pa šta ti, Albert, po puo tepsi i eto. Pa koliko smo mi u Sarajevu prošle godine pojeli? Ne znam. I to je, a pitanje stvarno. Mm. Zeljanicu, ja inače nisam ljubitelj. Ubiti ja se nisam ne pozirala da vam budem iskrena. Burek ime. Nikad ja ne bi to pored krompiruša da ručila. Varno. Za mene ni sirnicu, ni zeljanicu, ni burek, ali burek i krompiruša je stvarno odlično. Mm. Ja rijetko kad smijesom da uzimam. Pored krompira meni nikad nije palo na pamet. Sad drugi. Ali, Nojica, što radiš? Ako ima krompiruša, ja neću nikakvu drugu, sam krompiruša. Sine. Kažu u Bosni, sve su pite pite, ali burek je pitac. Ajde. Hoć. Jer u Bosni kad kažeš burek, to je da, sve. Da, kod nas u Slavoniji je sve burek, mi kažemo za sve burek. To je miso. Da, kod njih je miso. A ono miso. Drugo su sve pite, znači, a burek je burek. Znači, to je smeso kad kažeš burek. Dok u Hrvatskoj kažu, pa, burek, zato vam nešto je jednako ono, na, na biti sir na. I burek. I kaže, ako ćeš Bosanci da ne ljutiš, sam reci, kaže, burek sa sirom ili s krompirom ili s jabukom ili s nutelom, odmah se kaže ljutiš. Na tje si ti lopove? E, kod nas je sam burek. A s nutelom to nikad nisam probala. Imam, i šta još nisam nikad probala, ono, bez ičega, kak se zove to? Masnica. Eh, to sam. To je isto. Ali to bi baš volio, ja volim ono, kajmaka i toga. No. Nojice, ej, udarit ćeš glavu, vidiš što radi. Čuješ ti? No, a, vidi. Da je ljudima snimi što on to radi. Nojice, ne se puštat na glavu, no, a, no, a, vidi. Hoće da legnem na leđa. Udavit ćeš, znaš kako si jednom udavio? Vete vi ljudi šta mu radi. Daj mi djede da ti ga malo pokidam. Daj djede da pokidam mobitel. Duša, ma je kako te voli. Vidite kako on to lijepo gleda, ono... Milki, Milki, onda sam hop. Joj, joj, malo si zločkica danas. Ma nisam, rec, dobar sam. Joj, joj, džabe, tebi što djede palo i babu Milka te falo. Čekaj, da to nisam malo... Ja! On će brzo pro... Da prita s glupostima. Ja sam dobica. Ede, malo malo briše ovo. Nadice. Op, samo ova vrata moram zatvoriti, inače moraš se začepiti. Sam si zatvorio, nisam ja. On sebi zna učepiti prste na ovu komoru u sobi, gdje njegova robica stoji. Zato što... I onda ovako, znaš kao, biće, ne, i ovako, ne. A ovo, to je opasno, možemo prste ta slomiti, jer ona automatski vuče. Sve, ja, ona vuče. Ajde, ajde, šta bi ti htjela? Hoćeš ti još malo pite? Da ti je dadi. Hoćeš pite, evo ima u djeda, evo. Hmm? Od vam, kod djeda vam, izvadimo koliko hoćeš. Ajde, ovdje ću. E, on sad ode. Vidite, idi s tim ljubima što je napravio. E, sad ću vam pokazati šta je napravio. Ne, znaš je nova dobra ljubina. Evo vidite. Danas mu je neki dan. To je kutija od... Mm-hmm. Utičnica od... Štek doza od antene. I sad ću ja to posle morat. Samo ću rastaviti. Pa da, malo stegnit. Malo stegnit. Nije to da se ne može izvesti, ali evo. Kad
A napravit će. Posla? Nije to, to je... Ne, Mira, sve ti je. Jel to ti malo pauziraš prošlo? Da se slegne, jel? Jo, vidi ga, vidi ga kak ide. Gdje ćeš? Ja sam djede naumio nešto da pokvarim danas. Ma nisam, ja sam dobar uvijek, rec, kak i ja pokvarim. Vidite. Evo, ovo je to. Jedino Alberta hoće poljubiti. Mene slučajno. Mene isto, slučajno. Slučajno. Ali Alberta... Zato što Albert je onako jako, dosta mu... Nako dozvoli, kada kažem dozvoli, nije da dozvoli, nego nekako on to s njim. On lagano s njim, da. Polako ono, ne da tata nikom, a? Ne da pero. Uf, to te volim, onda nisi moj. Nastako je tako, a ne vidite. Veš kako on doće. Kaže, djede, ti kad bi meni sad dao, a vidim na šta brega, ostavimo mi. Razbio si ga i doma. Kako ide? Bravo, bravo. Ne mere se nam je spašće. Bravo. Da mu je odmah uteć. I usto si. Ajde, ajde, Lutko, reci šta imaš, pa da idemo dalje, ajde. Pozdravi Raju, reci Raja, ja sam malo jeo, ali ja sam prije, to vidi ga maše sam. Ćao sine, čao djedova Lutko, čao djedova Lutko, čao čao. Ajde, pozdravi, čao čao čao. Raja, budite nam pozdraviti, čao. Svako dobro, eto. Ja i te napito ako ste ovdje. I ako ste mušterija, evo ima bureka još. Ćao Raja, svako dobro, hvala na gledanju.